Veliki pozdrav za sve vas. Evo ovako. Idem do prodavnice sada da nađem neki market. Trebalo bi da ima neki u blizini. Idem da kupim dva piva. Tačnije, kupit ću možda i nešto malo hrane, ali idem da kupim dva piva i da uživam večeras. Dobro, možda i tri. Znači, večeras nisam sadista, ali ću da pijem pivo i da gledam kako komarci padaju mrtvi. Dovde su mi seli. Poginuo sam sinoć, znači, ne samo sinoć, nego svaki dan ja na turi, ja ginem sa njima. Ubijam ih onom pecaljkom. Nerviram se ja zašto. Pa to samo zato što me mrzi da odem da kupim nešto za njih. A ima toliko i uređaja i krema i sprejeva i svašta nešto. A ja to nikako ne kupim. Sve me nešto mrzi, sve mi je mrsko i kao ajde kupit ću sljedeći put. I to se tako izvlači i nikada ne kupim. Kasnije ću da vam pokažem kad se vratim u kamion šta sam uzeo, znači, pa ćete vidjeti. Ali uz pivo ima da gledam kako padaju, a ništa mi ne mogu. Izgoreo sam. E, to je jedna stvar. A druga stvar je, evo već je 7 sati. Jutro sam istovario ove limenke i nema ništa robe za danas. Jednostavno naloga nema i to je problem. Da sam makar imao neku zanimaciju. Vrućina napolju nije ti ni dočeka. Gledam malo pre, izbacio Kiko video kako trenira. Ej, znači, pametno. I treba tako. Znači, ono, motivacija ima da krenem i ja. Samo da se u glavi nakanim, da rešim sam sa sobom i da kažem evo krećem, e onda ćete vidjeti. Znači, stvarno ozbiljno trening, ni to je to, jer ovako nema više smisla. A mogao sam i sada trenirati, ali ja sam izabrao da se prošetam i da odem da kupim tri piva. Nema veze. Preseći ću i to i onda će samo da bude hladna limunada i trening. Danas popodne dobijem nalog koji mi se ni malo ne sviđa. Sutra u Modeni tovarim vodu. To ću obavezno da snimam, a snimat ću istovar, jer je istovar na Altini, katastrofalno mesto za istovar. Znači, jednostavno ulaziš kamionom i misliš da je nemoguće. Nemoguće, a jedini način. A što se tiče utovara, jako su specifični na tom utovaru, znači prikolica mora da se sija, mora da bude oprana. Ja sam prošli put malo nešto oprao i oni me vratili sa utovara, nisu mi dali da tovarim. E, sada ću da nađem perionicu, da operem ja lepo prikolicu i da se pojavim sutra, utovarim to. Nego su specifični, znači traže dlaku u jajetu, to mora da sve sija, mora da blista prikolica. Terminski utovar, istovar, to jest ne istovar, utovar je terminski, a firma radi 24 sata. Ti ako pokreneš arbajte, oni te ne utovare, pa te zovu kad ti arbajte isteknu. A ja ne mogu ući u firmu ako arbajte isteknu i to je to. A sutra moram da natovarim jer je petak. Snimat ću. I vidjet ćemo šta će biti. Izgleda da je tu market. Ima tabla. Definitivno moram da krenem sa treningom. Zapustio sam se, stomak kreće već da se naduva. To je sve od nezdrave ishrane. Uleniš se, to sam rekao 1000 puta. A mrzite, sediš, jedeš, spavaš. Malo nešto istovaraš, a to je apsolutno ništa. Tako da uskoro ima da krene ozbiljan, ali ozbiljan trening. Šta ti je život? Otišao sam da kupim tri piva i umjesto tri piva kupim
parče lubenice. A vidjet ćete kako izgleda, znači top. Pa računam, a šta će mi pivo? Malo opet pričamo o tome kako treba da skinem stomak i onda odem po pivo. Baš se ne poklapaju te dve stvari, tako da neću kupovati. Odem lepo, naseckam lubenicu, stavim u činiju i ubacim u frižider. Taman će kroz, šta znam, pola sata otprilike da se ohladi i onda kad je izvadim Milina, pustim na Netflixu neki dobar film i uživancija. A sutra će već da bude arbajt. Od ujutru do uveče. Nema veze. Bitno je da će sada da bude uživanje. Samo da nađem neki dobar film. E, pravo vam kažem, kupio sam i malo neke kozmetike za kuću. Jeftinije je dosta ovde nego kod nas. Kod nas su sada napumpali cene da jednostavno ne možeš da kupiš ništa. A ovde za 20-30 eura kupiš 2-3 kese i bomba. Kad imam već mogućnost da nosim odavde, zašto da ne nosim? Evo ga, još malo i stigao sam. Tamo sad kad je zahladilo, da uzmem ovaj, da zamenim sijalicu. Crkla mi je prednja leva, kratko. Da zamenim to danas po suncu, iskreno nisam hteo ništa da radim. A sad u kabini 500 stepeni. Ali zato komarci, ćao! Radi, ne radi. Sad ćemo to čas da zamenimo. Pre nego što uopšte i krenem da režem ovu lubenicu, prvo klima da se upali. Na minimum. Prokuvao sam. Nije nešto mnogo vrućina, ali ipak ono. Voda. Primjer, ja koristim ovu vodu. Saguaro. Sad kako se čita, ne znam. Monte Savino. Ja nju koristim i okej mi je. Ona Saint Ana, koristio sam i nju, ali nekako mi gorči. Nije to to. Ova mi je već top. Raspakujem prvo ove kese, pa ću onda da zamenim i tu sijalicu. Sad ću da vam pokažem šta ja trenutno imam u frižideru. Nije nešto. Ali dobro, sutra krećem kući, tako da više mi i ne treba. Tu je voćni jogurt. To nije za mene, to sam deci kupio. I ove viršle. Pazite ovo, znači ove wurstel. Kilogram je 2,5 eura. A kod nas su te viršle tipa 500 dinara. Mozzarella. E, pošto sam ja otvorio tu mozzarellu,
Kupio sam sada drugu. Sad ću da ubacim. Dobro, ovo parče lubenice je realno skupo. Koliko ima? Ma šta, nema ništa. Evo, pogledajte koliko. A košta 3 eura. Mnogo. Kilogram 825. Skoro 2 kilo. Mnogo. 3 eura je za to mnogo. Ananas. Euro 88. Pa dobro. Euro 88, pa šta sad? Čekaj, šta ovde ima? Felče Azura kupka. E, ovo je koliko beš? Negde oko 2 eura. A ja sad to da raspakujem. Jogurt. Dobro, ovo je sada neka hemija. Evo, na primjer, ovo sam kupio za kuću, za WC šolju, euro 70. Džabe. 2 komada, euro 70. Vlažne maramice, euro. Sigurno nisu loše, šta im fali. A, i evo ga još jedan jogurt. Da, evo ga. I još dve mozzarele. Pojao sam i sad ću to da vratim. Nije zapakovano, ali nema veze. Da, sardine, mislim da su 60 centi bile. I tu imam 5. Odlično. Na, imam i ovdje. Imam i tu viršle. I imam ove riblje štapići. Odlični su riblje štapići. Kod nas su težak krš. Kao opanak. Kupio sam deci, nisu htjela da jedu. Nisu besni. Neko jednostavno su stvarno odvratne, nisu ni za što. Na ovde kupiš štapiće, da li 8 ili 12 štapića, euro 85. A ukus odličan, odličan. To. Ananas. Stavit ću ga u frižider jer ja volim voće da bude hladno. Paradajz. Voćni jogurt. I to je to. A lubenicu sad da sečem. Aj, sad ću da vam pokažem odmah šta sam uzeo za komarce. Ne znam da li ima cena. Nema. Ali negde oko 7 eura. 7 ili 8. Znači, ide u paljač na 24. Da, na 24 ide. Ne znam da li može na 12, ali nije ni bitno. Može. 24 univerzalni. Ovde ide tableta.
a ovde ide kao ona boca. E sad ja tu bocu nemam. Opa. Ali imam tablete. Ove tablete su 30 tableta, 3,5 eura. Pa, znači za 3,5 eura ceo mesec moći ću da funkcioniš. Realno, to je okej. Okay. E sad kapiram, samo što ja neću sada trenutno, ali izvadim ovu tabletu, ubacim je unutra i to je to. Ona ide ovde. Siguran sam da će da deluje. Pitao sam ovog momka što radi u ovoj radnji, gde sam to kupio. On kaže da su apsolutno svi zadovoljni, kogod je kupio ovaj uređaj, kažu da više nemaju problema s komarcima. Ima da se kupi u Lidlu i Autan i svakakvi neki sprejevi vamo tamo, ali ne znam, ja sprej ne bi koristio u kabini jer ipak tu spavaš i nije mi to to. A Autan okej mi, ali sada da se mažem da sa tim ne bi se iskreno mazao. E sad, treba imati Autan kad izađeš napolje, naprimjer kad sediš ispred kamiona ili šetaš ili šta god, tu si negde u krugu, treba, zato što oni napadaju, ubijaju. Naprimjer, izađeš ispred kamiona da spremaš neku klopu, sediš sa kolegama, šta god, treba imati. Ali za kabinu smatram da je ovaj aparat tip top. I da, hoću da vidim da polako kupujem neke stvari koje mi jednostavno olakšavaju taj život u ovom kamionu. Još uvek nisam kupio kantu. Evo, to na sljedećoj turi kupujem. Ali video sam i da ima kao, a nije vreća, ali ne znam sad kako se to zove, ali sa tušem. To je prava stvar. Naravno, može i ona da se kanta okači, i to ću vam pokazati, može i na to da se tušira, odvrne se slavina i to je to, ali vidio sam da ima i ono sa tušem, tako da planiram i to da kupim. To mi je ostalo, i da, hoću da kupim onaj rešu kao koferče. Ono mi deluje odlična stvar. Jer ja, na primjer, koristio sam onu veliku bocu od 7 litara, ali sad imam problem sa tim, jer pumpe neće da pune tu bocu. Neka hoće, većinom neće, i onda je problem, kreneš na put, ti nemaš bocu, a ta velika boca, a nemam pojma. Gledam i na snimcima, čitaš malo, pa eksplodirala kabina, eksplodirala kuća. Mislim, nije eksplodirala kabina, nego eksplodirala boca u kabini, u kući, raznela pola kuće i tako. Znači, ono, možda i bolje da je ne nosim. Daću je, prodaću je, ne, pa nije to neka cifra, ali mi ne treba, neću da razmišljam. Ja koristim za kafu i to malo da podgrejem ovo. To se tipa kupi kod Kineza za 600-700 dinara. Nekada je patron sa plinom bio 100 dinara, sad je 190, duplo. I nije ni to problem, nego ovaj uređaj malo pa se pokvari. Tipa koristiš, ne znam, mesec dana, dva i pokvari se, jednostavno ne radi više. I non stop bacaš pare novo. Ako neko ima iskustva sa tim koferčetom, taj plin, rešo, neka kaže. Ja znam, na primjer, da su 4 boce 10 eura. Ako neko zna da ima jeftinije, šaljite u komentar, daj da se to kupi. Ne znam kakva su iskustva s tim, ne znam koliko može dugo da traje ta boca. Pišite, recite, da znam, čisto da imam predstavu o tom. Plinski rešo, kanta, ne znam, ovo sam za komarce kupio. Ajde, vidjet ću, ako se nešto smisli još, plavi, javljam.
Ali bi bilo dobro kad bi ljuljnula neka kiša da malo rashladi ovo, da mi ne radi kamion non stop. Mada ti ne deluje alat. Ništa, alat je tu. Sijalica. Mada ja sam ovo već jednom snimao. Nema potrebe opet, ali kao ajde. To otvorimo. Evo ga ovdje ispod taj. Sad ćemo to čas poslije. To je to. Gdje je sljedeće? Evo ga ovdje. Taj. Meni je sad malo ružno da držim kameru i da odvijam, ali ajde, nema veze. To je to. Moram da skinem i ovaj. Njega odmah da stavim tu da ne zaboravim. I evo ga, ovaj šraf. Zapeklo. Odlično. To je to. Sad vidite, ovaj gornji deo ide gore. Ubacuje se u ležište i onda se vrati. Samo da se zabravi ovo. To je to. Kraj priče. Sad vraćam ovu plastiku, poklopac. Sijalica zamenjena. Nisam provjeravao da li radi, ali radi sigurno. Nema razloga da ne radi. A ako ne radi, onda nije do sijalice.
Ovo je vraćeno. Samo još jedan šraf je ostao. To je ovaj. Sijalica u kutiju. I ona se baca. Ajde da vidimo da li radi sada sijalica. To je to. Nadam se da ste bili zadovoljni sa videom. Nije sad to nešto, ne znam ni ja šta, ali eto, čisto da malo vidite kako ja provodim vreme. A ovo što sam danas lenčario i spavao, to nije bilo za snimanje. Ljudi, to bi bilo to. Odo sada pustim neki film, jedem lubenicu i da upalim za komarci i neka potrkaju. Ajde, vidimo se. Ćao!